Vode ljubav Crnogorac i Hrvatica iza kuće. U jednom momentu Hrvatica počinje da viče: "Straga, straga!" A Crnogorac je sav zbunjen: "Ma nije ga strah, ženska glava, ono mi Japanke kližu." Jutros sam probudio ženu oralnim seksom. I šta je rekla na to? "Skloni se fufalo nimfomamfa." Kupila žena papagaja koji je bio na sniženju. Prodavac joj objasni da je jeftin jer je prethodna vlasnica bila gazdarica javne kuće. Odnese ona njega kući i papagaj kaže: "Nova kuća, nova madam." Žena se nasmeje. Dolazi kući ćerka, kad papagaj opet progovara: "O, nova devojka." Obe se smeju ovoj smešnoj izjavi papagaja. Dolazi konačno i muž kući, a papagaj kaže: "Dobar dan, gazda Pero, koju ćemo večeras?" Odem kod doktora, on kaže da mi prepisuje seks kao terapiju protiv nagomilanog stresa. Odem u apoteku, kad ona luda apotekarka umalo nije zvala policiju. Dolazi muž kući sa posla i pita ženu: "Šta ima za večeru?" Žena zauzme seksi pozu pa kaže: "Možda ja." Muž je pogleda pa odgovori: "Znaš da ne smem masu."